Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Mnogo vam hvala za sve ove preglede za prošli video, jako sam zadovoljan, jako sam srećan zbog toga. Pozdrav svima koji su me zapratili, pozdrav za sve i koji me nisu zapratili i za ovih 8 što su stavili negativne znači ne lajkove, nego već kako se zove, ali hvala i vama, pozdrav i za vas. U ovom videu idemo u jednu super prodavnicu koja se zove Mix Market. U njoj imamo ruske i ukrajinske proizvode, znači i sa te strane sveta. I ono što je dobro u Beču je što žive mnoge različite zajednice i mi ćemo sada da proverimo ovu prodavnicu, a drugi put ćemo da idemo neke druge prodavnice da vidimo koje oni imaju piva da nam ponude, pošto to nas interesuje, ove druge stvari manje više, ali pivo definitivno. Tako da idemo sada tamo, idemo to da vidimo, pa se vidimo kasnije. Znači, došli smo ljudi u zemlju čuda koja se zove Mix Market. Ovde ima svašta nešto, ali ono što nas interesuje moramo da nađemo na drugoj strani. Da vidimo sad ovde šta ima. Znači, prva stvar koju sam bio primetio, i to je samo za fanove, ostaćemo za drugi video, ali ovde ima pan, kupit ću jedan da ga ostavim kod kuće. Znači, pošto su mi svi govorili treba probam pan. Baltika petica, Obolon, 9, Baltika 3, Žigulovska je, a šta ovde imamo? Woher kommst diese? Nicht aus Russland oder Ukraine? Nein, diese Litva oder Latvija. Wow, to može, Special Guest Star, može i to? Litva. Može, Special Guest Star aus Litva, može. Baltiku bombu moram da uzmem. Brate, ovo neće valja. A imaju još jedno tamo, bravo. Brate. Ovo su sve poljska piva, ovo je top. Evo ga. Ja mislim da smo sve uzeli što je iz Rusije, ja bih rekao. Jeste. Dobro. To je to. I evo, stigli smo iz prodavnice, znači kakav show. Ovaj Mix Market ne da ima piva, morat ćemo da radimo još jednu epizodu, zato što sam kupio toliko piva da ne mogu da stane u jednu epizodu. Ne zato što vi ne možete da vidite, nego što ću ja da se previše napijem. Tako da imamo tako jaki igrače u ovoj epizodi da niste ni svesni. Ja ništa od ovih piva ne znam, ali oni dolaze iz Ukrajine, dolaze iz Rusije, pa ćemo ih kao i u prošloj epizodi uporediti jedno sa drugim, ide jedno protiv drugog. Ovoga puta moj brat je ostao u Beogradu, tako da će moj drugar odavde iz Beča da bude pomoćnik, da glumi ruke koje donose čaša sa pivom. Ja neću znati koje je pivo, ali ću da probam i da dam svoju iskrenu ocenu. Tako da, ako ste u Beču ili ste u nekoj zemlji koja ima Mix Market, gde možete da priuštite da probate ova piva, probajte i vidjet ćemo kako su. Rekao sam već, ja ne znam koje su ovo piva, ali tu imamo Žigulovske, imamo Baltiku 9, imamo Ljivovskije jako, imamo Stari Meljnik, imamo Žiguli Barnoje, imamo Obolonj, imamo Žigulovsko svjetlo i imamo Baltiku 3. Sve sam rekao, nisam ništa rekao. Prvi par su Meljnik i Žiguli Barnoje, oba su ruska piva, oba nikad nisam probao i idemo 1, 2, 3. Ok ljudi, znači odmah mogu da vam kažem, jedno je svetlije, drugo je tamnije. Svi znaju pravila, proba se 2 puta, s tim što ovo pivo nema nikakvu penu, što je onako loš znak, a ovo ima bolju penu, tako da ja mogu odmah pretpostaviti da je ovo bolje, ali ne mora da znači. Ajde da vidimo.
Ovo pivo ima onaj šmek na ono loše pivo, na hmelj, ko je nekad živeo ili prolazio pored fabrike piva, pa onaj težak miris pivski, ovo pivo ima taj miris, ne sviđa mi se, ne bi ga pio drugi put, znači ovo je nešto što piješ, ima onaj slatkasti kukuruzni ukus, ovo je bez veze, šta god daje, nije dobro. Ovo je još gore, brate. Ne znam što. Ova dva drugara mogu slobodno pod ruku i da se vrate u prodavnicu, se ne vraćaju više. Ovo što su loša, čoče. Ovo isto ima onaj hmeljni ukus, ali ne dobar hmeljni ukus. Juče sam pio, ne znam, neko austrijsko pivo sam probao, koje baš onako ima onaj, kad si zadovoljan što piješ pivo. Znaš, kada ono, kao gledao sam nešto, bio mi tu Ćale došao iz Beograda, seli, gledamo neku utakmicu i onako ti je drago što imaš čime da ga ponudiš otprilike. Ova dva su baš, ono, zamišljam tipove koji grickaju semenke, ono, gopnici, znaš, ono, gopniki i kao, bljeć, to zamišljam, brate. Tako da, ovo pivo je suka. Reci mi, šta je ovo? Ovo je Žigulovska Barnoje, a ovo je Stari Meljnik. Braćo moja draga, ajmo dalje. Kao što ću, opet ću da napomenem, drugar moj sipa iza leđa to pivo, tako da ja neću videti, tu su čaše, nemojte da mislite da ja sad već znam, ne znam, pijem na slepo, baš zato što hoću da vidim o čemu se ovde radi. Znači, sledeći imamo Žigulovskoje, koje je sad ovo kao obično pivo, jeli? A ovde imamo jake Ljivovskoje. Ljivovskoje pivo je inače pivo iz Ukrajine i ja sam bio u Ljivivu i njihovo pivo generalno važi za dobro pivo, tako da ajde da vidimo kako će to da izgleda. I stiže nova tura. Tako je, drugovi. Ja sam se uplašio da ovo Ljivovsko ne bude tamno jer mi tako zvuči, ali to nema ništa znači. Nije tamno, oba su piva ista, imaju penu, nadam se da će ovog puta to da bude malo bolje. Sad ćemo da vidimo na šta liči, pogotovo što ovog puta imamo ukrajinsko protiv ruskog piva, s obzirom na trenutačnu situaciju, veliki su ulozi u pitanju. Oba su prilično svetla, meni izgledaju isto, ajde da vidimo o čemu se ovde radi. Malo kiselkasto pivo, ali nije loše, ali moram da kažem, ja ne znam, možda je to za sad ovo što sam vidio, možda je kod njih drugačiji fazon sa pivom, ali nisu ista kao naša. Odmah ću reći, mnogi su komentarisali naša piva industrijska ne valjaju ovako, onako. Za sada, naša piva su za klasu iznad ovoga. Ovo nije loše pivo, ovo je neko pivo koje onako može se pije, ali opet nije neki surovi kvalitet, nije nešto što bih ja sad rekao kao brate, kao ako ideš u Rusiju, mora mi kupiš karton ovoga, ne moraš, brate, ono, kupit ću nešto drugo. I kiselkasto je malo tralalaje, ne znam šta je, ali da vidimo ovo drugo. Teška priča. U rangu je sa ovim pivom, slabašno pivo, evo vidite, pena je skroz nestala, slabašno pivo koje ima ukus na sirotinju, ne sviđa mi se, probat ću još jednom, ali bez veze. Moj krajnji utisak za da pivo je bez veze. Propustite ih slobodno. Šta je bilo, ko je? Ovo je Ljivivskoje, a ovo je Žigulovski. Znači, Žiguli se nije pokazao definitivno, a Ljivovski je onako. Onako. Jedino što mi se kod njih više dobro što ima malo više pene, ali šta reći, idemo dalje. Idemo dalje, drugovi. Pošto smo imali ovako sjajan start, top priče je u pitanju koliko je vidimo u ovom videu. Sledeći su Žigulovsko je svetlo, to je rusko pivo, klasično svetlo pivo, a imamo sa druge strane Obolonj je isto ukrajinsko pivo. Drugarica koja mi je iz Ukrajine mi je to donala kao to moram da probam, pa sad ćemo da vidimo da li moram ili ne moram za drugi put. Ne sjećam se iskreno, ne znate kako je to kad ti se pije pivo svako je dobro, znači nema tu sad greške. Ali ako si očekivao, možda sam imao neke veće standarde, možda sam mislio da će ovo biti bolje, pa mi se zato čini su loše, ali iskreno za sad
Ja se ovde nisam oduševio. Ajde da vidimo šta će biti sa ovdje. Idemo. Ajde da vidimo. Ova piva iskreno obećavaju više. Ja volim da pogledam kakva je pena, jer po peni možete da znate da li je pivo dobro ili nije. To je neki prvi korak, znači ako je pena gušća, ako je bolja, onda je pivo bolje. Znači ovo pivo ima lepšu penu, bolju, ovo pivo ima bezveznu penu. Pena inače služi da zaštiti pivo od spoljnih uticaja, zato ona treba bude kremasta, ne mnogo prozračna. I ako pijete neko dobro pivo, kako je to u Češkoj, ako vam sipaju neki svež lager iz bureta, dobit ćete kremastu penu, mlečnu penu. I oni vole da prave, oni imaju 3 vrste točenja piva, znači jedna je sa ovakvu penom, druga je do pola, a neka vam mliko se zove kada vam sipaju samo penu. Tako da pena ima svoju ulogu i ne treba je zanemariti. I ako vidite da na pivu ovako potpuno nestane pena posle 2 minuta, to vam odmah govori da je pivo bez veze. Da ne kažem neku drugu reč, ali da je bez veze, ovo je 100% bez veze. Ovo, mislim, ne možeš ti da očekuješ od industrijskog piva ne znam šta, ali ovo je ipak pa malo bolje. Ajde da vidimo od ovog burazera ovde, da li ćemo na građevinu s njim ili ćemo na fakultet. Pa na građevinu, ja bih rekao. Ima taj hmeljni, jeftini šmek, aftertaste. Ne znam s čime bi ga uporedio, u stvari znam s čime bi ga uporedio. Za srpske gledalce merak, definitivno, a za gledalce iz Hrvatske, šta god je merak u Hrvatskoj, ne znam. Koja ima jeftino pivo u Hrvatskoj, da je loše baš? Kolega razmišlja kao da za 10-ku treba da uredeš. Daj reci neko jeftino pivo. Po mom mišljenju je Karlovačko. Wow, tu ovde će sad da... Ovo su, što bi rekli, baš ozbiljne priče u pitanju, ali sigurno postoji nešto i gore. Možda, ili ima ono neko karlovačko ledeno ili ožujsko ledeno? Postoji tako nešto? Ima to neko ultra jeftino. Ovo je, predugo već pričamo o ovome, ali ovo je pivo znaš, hoću da uštedim. Ajde, beži tamo, brate. Ne, druže, nećemo se družiti. Da vidimo ti da mi ispraviš utisak. Ovo pivo nije loše, ima neki specifičan svoj ukus, ima neku svoju priču, što mi se dopada. Malo je sladunjavo, što mi govori da tu ima kukuruza, ja bih rekao, jer obično kad pivo je sladunjavo, to znači da stavljaju kukuruznu krupicu umesto hmelja, jer im je to mnogo jeftinije. Jeste sladunjavo, ali je definitivno bolje od ovoga. Znači, ovo pivo bi moglo da pijem, znači kad bi bilo dobro ohlađeno onako, aj može se i popi. Nemam pojma, ajde da probamo još jedno. Može, nije loš, prolazi. Ajmo dalje, drugovi, da reci mi samo, ovo je obolenj. Obolenj može da prođe, znači drugarica je bila u pravu, a Žigulowsko je palo na svim testovima, ovo je pakao od piva. A mnogo mi je žao zbog toga, zato što imaju mnogo lepu etiketu. Dodaj mi tu flašu, samo da pokažem ljudima ovu žutu. I sva su im piva ovako, imaju te neke lepe etikete, baš izgledaju super. Tako da mi je baš bez veze što je pivo žasu, a žasu je. Tako da ništa, idemo dalje. Kraj ove epizode vam ostavljamo Baltike 2, 9-ku i 3-ku. Baltika ima seriju tih, po brojevima, 1, 2, 3, 4, 5, 6. U mom nekom sećanju nisu loša piva, ali ne mora da znači, vidjet ćemo. Baltika je inače najveći proizvođač piva u Rusiji, tako da ako je ovo loše, jer znate šta, kada kažete jelen ili ožujsko, to nisu neka piva, ali opet, brate, nisu treš, a ova su sva piva bila baš užasna. Tako da, ajde da vidimo šta nam nude Baltika 3 i Baltika 9. Razlike su, jedna ima 4,8, pa ja već vidim koja je razlika, drugovi. Baltika 3 ima 4,8% alkohola, znači to je jedan klasičan lager, svetlo pivo, dok Baltika 9 ima 8% alkohola i mislim da ako ste odlučili danas da bijete ženu, ovo je piće po izboru, ja bih rekao. Znači, Baltika 9, ja mislim, može da napravi magičan trik, a to je da od pola litre Baltike pretvori u nasilje u porodici. Sad ćemo da vidimo. Ajmo. Stižu piva. Oba izgledaju lepo.
lepša im je pena, znači odmah možeš da vidiš da nije ona buđava pena koja nestaje odmah, to mogu odmah kažem. Šta će biti trik? Da ovo 8% alkohola ja ne provalim da ima 8% alkohola. Ima, zove se hmeljno vino, vrsta piva koja ima 40% alkohola. To sam jednom slučajno kupio jer je bilo nekom popustu i kao ajde da probam, nisam znao uopšte da ima toliko posto alkohola i bukvalno je nepitko. Mislim, šta reći za 40% alkohola, ali generalno ta piva koja ima više posto alkohola, to se odmah oseti. Tako da li je ovo pivo pitko, da li će to prepoznati, to je moje pitanje i to je ono što mene interesuje. Jer ako ima 8% alkohola, a ne deluje kao da piješ, mislim, benzin, onda, braćo, uspeli ste. Idemo sa ovim prvo, ne znam ko je, svi znaju pravila, 2 puta mora se pravi. Nikakav spektakl, ovo pivo konkretno što sada pijem nije nikakav spektakl, ali nije loše. Ne osjeća se ni na šta u smislu da je jako, da je ružno, da nešto smrdi, ne osjeća se, ali to je neko onako pivo, ajde, možeš piješ sa ortacima u parku. Malo je kiselije, meni se čini, ali ajde. Neko mu je baš dao turing. Hvala bato, pozdrav. Idemo sad na sledeće. Ovom već nestaje pena, što je zabrinjavajuća činjenica koja prati celu ovu sovjetsku epizodu od danas. Mislim da je ovo pivo od 8% alkohola, zato što ima taj snažni aftertaste. Znači, mislim da sam u pravu. Mislim da je ovo pivo napravljeno za dve situacije. Znači, jedna je situacija na rubu si propasti, ne možeš više da ne piješ i onda piješ umesto 2 konzerve običnog, popiješ 2 konzerve ovog sranja i razvališ se kao životinja. Ili si klinac koji ide na utakmicu i da bi dobio ono, što kažu Amerikanci, liquid courage, da dobiješ ono tečnu hrabrost, onda ćeš popiti ovo i patosirat će te ko mene kad sam imao 16 godina, kad sam popio pol litre vinjaka, kad smo išli na utakmicu protiv Zrenjinskog Proletera. Tako da izričito ne preporučam ovo pivo. Baltika 8, to je 9, je, ne znam što zovu Baltika 9 ima 8% alkohola, ali da je đubre, ajde da probamo još jednom, da ne bude da nisam. Znaš, kad ono, stavio sam ga u usta, već mi je bljak, užas. Užas. A ovo? Posle njega belem na ranu, ali ljudi, ja mnogo volim da pijem pivo. Ovo je sve užasno. Znači, sa bolom u srcu ću reći, ovo je sve užasno. Pratite, lajkujte, komentarišite, hvala vam za sve do sada. Imamo još jednu epizodu sa očigledno odvratnim pivima iz Sovjetskih republika. Za sledeći put smo pripremili neka piva koja dolaze iz Gruzije, koja dolaze iz Litvanije, tako da možda oni poprave neki utisak, ali ako se po jutru dan poznaje, dan će baš biti bez veze. Eto, to mogu da vam kažem. Znači, još jednom like, share, subscribe. Vidimo se ljudi u novoj epizodi. Samo jako.